Juče smo imali sednicu komisije jer se naš javni poziv završio i ponovo razmatrali zahteve pristigle. Od 123 kandidata reći ću vam 86 studenata i 23 učenika je prošlo ovu strogu, da tako kažem, trijažu. S obzirom da je brojčano manje kandidata koji zadovoljavaju uslove iz javnog poziva, očekujem da će biti više novca odvojeno za, odnosno da će imati veće stipendije u 2019. godini. Što je jako važno, da vam kažem, i za učenike i za studente, nemamo ih mnogo, a to su stvarno sve talentovana vrhunska dostignuća.